Evo, pri kraju smo pripremanja uskrsne fritaje, 1500 jaja, 10 kila očišćenih šparoga, 6 kila škalonje, malo maslinovog ulja, malo biljnog ulja, malo papra, malo soli i to je to. Mislim, sve skupa nešto što je vrlo jednostavno, ali zapravo i duboko tradicionalno u Istri, upravo u punoj sezoni šparoga. Mi smo sada, evo, uskrse, vazan se desio baš kad ima puno šparoga, tako da nam nije bilo teško obskrbiti se sa svim namirnicama. Bratska podjela. Je. Da. Bravo.